Imam odraslog psa koji ima veoma osetljiv želudac. Da li treba da mu kombinujem hranu za pse i kuvanu hranu u toku dana? Pa preporuka veterinara nije da se kombinuje hrana za pse i kuvana hrana. Naime, sa razvojem tehnologije i proizvođači hrane su već ustanovili da postoje posebno formulisane hrane za pse sa osetljivim digestivnim traktom. To jest, ako kažemo da pas ima osetljiv želudac, znači da vuče neki hronični gastritis, što je često plaćeno povraćanjem, nekom hipersalivacijom, odnosno pojačanim balavljenjem. Vrlo često može doći zbog neadekvatne hrane i nedovoljnog varenja te hrane i do bolnih promjena. Tako da postoje hrane na tržištu koje su posebno formulisane, lako svarljive, baš za pse sa ovakvim problemima.